Radovi se obavljaju u hodniku prvog i drugog sprata gde su se javili ugibi na plafonu koji su stari preko 100 godina. Podignuti su svi završni slojevi na hodnicima, uređena je puna armirana ploča, a sa zategama su pričvršćeni zidovi jer je došlo do blagog otklona. Osim toga, otpočeli su i dodatni radovi. Naknadno smo spustili gips kartonske ploče da bi taj plafon priveli završnom delu i nameni svojoj. Zatim je izvršeno molesko-farbarski radovi kako na prvom i drugom spratu, tako će biti na prizemlju, nakon što uklonimo skeli podopirače. Direktorka gimnazije Svetozar Marković, Snežana Živić, kaže da su poneki roditelji najavili da svoju decu neće pustiti u školu dok se ne saniraju hodnici koji su predstavljali potencijalnu opasnost ne samo za učenike, nego i za profesore. Ona je odmah prvog radnog dana pozvala gradonačelnika Subotice, od koga je zatražila pomoć kako bi učenici mogli bezbedno da krenu u školu. Teško je, ja znam da je besparica, ali ako je ovo obrazovna institucija, ako u ovoj instituciji postoji 100 profesora i 1000 učenika, da je na prvom mestu naravno da se stvori nekakva bezbedna situacija i sredina koja zbilja nije postojala. Jeste da smo mi u martu iz bezbednostnih razloga postavili skele u prizemlju da drže prvi sprat, na prvom spratu da drže drugi sprat, ali ipak to nije dugoročno, to je naravno moralo da se skloni da bi se sve to saniralo. Zbog radova u školi učenice gimnazije krenut će u školu 10. septembra, odnosno 7 dana nakon što krenu učenici ostalih škola. Da nisu interventno obezbeđena ova sredstva, da nije obavljena ova građevinska intervencija, plašim se ne samo da bi nastava kasnila, nego bi upitan i rad, odnosno vaspitno-obrazovni proces u školi, jer je međuspratna konstrukcija pretila da ugrozi bezbednost i nastavnog osoblja i učenika. Ovim ne samo da je rešen taj problem, da će se nastava redovno odvijati, nego smo i zaštitili ovaj objekat od izuzetnog kulturnog i istorijskog značaja. Tako da je meni veliko zadovoljstvo što smo, što kažu, prvi ispit položili i što će ova škola nastaviti da funkcioniše od septembra meseca u skladu sa planom i programom. Sa zakašnjenjem početka školske godine su upoznati i u Ministarstvu prosvete, kao i sa problemom koji gimnazija ima sa objektom. Škola je već napravila plan za odrađivanje izgubljenih dana, koji će do kraja polugodišta biti nadoknađeni.